Kao iPhone si? Ljubitelji iPhone proizvoda, iPhone-a 5, 6, 7 i tako dalje, u stvari Apple proizvoda. Svi vi koji volite i koji se, nadam se, gledat ćete ovaj video, nadam se da će neko da se uključi da posluša najnoviju vest koju sam danas saznala. I evo želim da podelim sa vama, jer je ovo nešto što stvarno afektuje sve nas koji imamo mobilne telefone. To je jedna bolest koja je uhvatila sve naše telefone, iPhone 6 i iPhone 6 Plus. Zapamtite, ali pre toga, znači o tome ću da vam pričam u videu, i želela sam da vam pričam uživo, da posle ne kažete Luna rekla ovo ili izmislila ono, nego imam tu demanti, u stvari da vam pokažem da je to istina. Međutim, pre toga želim da vam kažem da mi prvi put u Londonu čekamo kišu i danas je bilo nezamislivih 32 stepena, što je otprilike kao preko 40 u Srbiji i na Balkanu. Pogotovo je omorina, tako da je strašno da u undergroundu, znači u podzemnoj železnici, da ne može da se živi. Eto, to sam htela da vam kažem. Znači, imamo neko leto, temperature su svakog dana preko 30 stepeni ovih dana i ono, mi prvi put molimo Boga za kišu. Eto, to sam htela da vam kažem. A da ne dužim mnogo, žao mi je što ne mogu da snimam sa glavnog kanala. Rekla sam vam da mi je tamo zabranjeno još neko vreme, pa sa ovog snimam. Nadam se da će pogledati svi koji imaju i koji interesuju na kraju krajeva. I šta sam danas otkrila? Znači, otkrila sam, verujte mi da sam sama zaprepašćena, jer taj problem se dešava na mom iPhone 6 telefonu. I ja sada, vidite, nemam nikakvo svetlo. Ili imam u hodniku? Majo, ugasi mi svetlo u hodniku, molim te. Možda to će da možete da vidite šta imam ovde. Ne, ništa, to ne vidi. Ali ja sam pripremila i hoću da vam čitam šta se dešava. Kaže, iPhone 6 i iPhone 6 Plus je inficiran sa touch disease, se zove, a to znači touch bolest, tako zovu. I ta bolest napravi naše mobilne telefone apsolutno da ne možemo da ih koristimo. Ja sam primetila, ne znam da li ste vi primetili, da koji imate mobilne, znači iPhone 6 i iPhone 6 Plus, možda i iPhone 5, nisam pročitala, ali moguće, ako ste primetili, znači ovde ja sada vidite, ne mogu, ja ne znam zašto ne mogu da zoomiram, ali mogu da vam kažem da se, znači šta se dešava? Dešava se da na vrhu telefona se pojavi kao siva linija. To je prvi znak koji se pojavi. Znači siva linija na vrhu telefona i kada vi želite da pritisnete touch screen, jednostavno, vi niste u mogućnosti, ne dozvoljava vam. Znači, ovde, evo ovako, ja imam ovde telefon gde se to vidi, međutim, šerovaću na Facebook da ovu sliku da vam pokažem, ali evo vidite, žao mi je što ne možete da vidite, jer imam evo telefon ispred sebe, gde je ta siva linija na vrhu telefona. Šta se dešava? Svi telefoni su inficirani, znači virusom, kažu da je bolest, znači otkrivena bolest, međutim uopšte se ne zna razlog. Neki kažu da je nastalo u Kini gde se proizvodi, ali niko još uvek ne zna. I kada se ta siva linija pojavi, znači ovde na vrhu telefona, znate kakav je na ceo skrin ono plav, ovde na vrhu se pojavi siva linija. To je virus koji napada sve mobilne telefone. I onda se ta linija više ne bude linija, nego se polako nadole širi i preuzme ceo skrin i taj naš skrin više ne može da se uopšte koristi kao touch skrin.
Kažu, ljudi su se javljali mnogi, ima ih, kaže, hiljade, postoji forum, znači uopšte nisam znala. Možete da proverite ako ukucate na Google touch disease, znači bolest, touch bolest, a za iPhone-a vi ćete sigurno da pronađete te informacije. I kažu da je to ticking time bomb. Znači kada se pojavi mala linija, to je bomba koja je se nalazi u našem telefonu, koja otkucava svakog trenutka da će da eksplodira, u stvari onesposobit će naš telefon i on će da bude useless, u stvari nekorišćen. To je, kako oni kažu, i sada, znači, to je bomba koja se nalazi u našim telefonima, taj virus. Šta se dešava? Kada neko primeti da njegov touch screen ne radi, ode u Apple Store i prijavi to, kaže da eksperti i Apple prodavnice, prodavci uopšte neće da priznaju da je to virus. Uopšte ne priznaju, nego jednostavno možete da kupite novi telefon, jer tu popravke nema. Jer ste upitali šta je lek za ovu bolest. Kažu, popravke uopšte nema. I ne zaboravite, znači, da ta siva linija koja se pojavi na vrhu polako se spušta dole i jednog trenutka iPhone 6 ili iPhone 6 Plus ili možda proverite vaš iPhone 5 postane potpuno neupotrebljiv, znači ne može da se koristi. Kada, znači, odete u prodavnicu, ovdje se popravlja uglavnom u Apple Store, odnese se i sve se da može da popravi. Međutim, kažu da oni jednostavno nemaju leka za to. E sada, kako se popravlja to? Može da se popravi, međutim, ono što prouzrokuje taj virus, kako pokvari telefon, kažu, postoji ploča logistična, znači ona pametna ploča u telefonu, koja leži na jednoj kuglici od metala, koja je povezana sa čipom. I sada, kako ta ploča pritiska tu kuglicu, ta kuglica se pomeri i jednostavno čip izgubi ležište i totalno, znači uopšte ne reaguje više screen na to. Kažu da uopšte popravke nema. Kada se to desi, popravke nema, a Apple ne želi da prizna da je to njihova greška, nego jednostavno vi morate da kupite novi telefon, jer evo ovdje kažu da nešto nisam propustila da kažem, mislim, imam još dosta toga da kažem, samo vezano za to, this issue, kaže Apple Store, neće da acknowledge, znači neće da prizna uopšte da je to ta njihova greška. Kaže, u početku, kada se ta siva linija pojavi, možete da malo pritisnete jače vaš touch screen i tada će da se desi da će vaš telefon da reaguje. Međutim, kada siva boja preuzme ceo screen, možete, znači, da se baci telefon. I sada sam vam ispričala, ovdje sada dalje gledam, šta kaže da gdje leži problem, znači leži u toj ploči koja pritiska tu kuglicu i taj čip. Eto to. I isto sam ispričala, kaže, there isn't a quick fix, it's not possible, nije moguće da se brzo popravi jer neće da ga oni popravljaju. Eto, to sam htjela da vam ispričam. Ja sam, znate šta, zašto se me to potpuno zaista ono uplašilo. Ja ne bih menjala moj telefon i nisam, znate ono, sada vi mislite, ja sam opterećen iPhone 6, pa iPhone mora da bude, iPhone ne mora. Vidjela sam, Samsung ima odličan telefon, novi, sada možda moja kamera, mislim da je bolja na novom Samsungu nego na iPhoneu. Međutim, ja želim sada da zamenim moj iPhone 6 ovaj Plus za novi iPhone 7, o kojem ću sada malo da vam ispričam, samo zbog toga što je mnogo veliki. Ja nisam uspjela, ja sam probala da zamenim moj iPhone 6 Plus za
drugi telefon, međutim nisam uspela u tome zbog toga što vi možete da zamenite telefon kada izađe novi, a pošto ja kad odem u, bila sam u Apple prodavnicu i kada oni stave onu mašinicu na moj telefon, ispadne moj telefon je najnoviji i ne mogu da ga zamenim, znači da platim neku razliku, da uzmem drugi i tako nisam uspela. Znači hoću da uzmem samo, super je, mislim ono zadovoljna sam, međutim ne sviđa mi se to, veličina ne može ni u džep da stavi, tako da ću da uzmem verovatno iPhone 7 sada kada izađe u septembru. Očekuje se, znate da će da izađe u septembru, ne 12. septembra. I mislim da ću da uzmem samo zbog veličine da bih imala manji telefon. Eto, to je razlog, ne zbog toga da bi morala da imam najnoviji telefon, jer da vam kažem i iPhone 6 je odličan i iPhone 5 je odličan i tako. Pogotovo sada kako sam čula za ovaj virus, možda ću da pređem i na Samsung. To sam htjela kažem. E sada, kažu za iPhone 7, koji se očekuje, znači da izađe u septembru, kaže da će dizajn otprilike biti isti. Međutim, ono što će biti važno za iPhone 7, to je da će se puniti mnogo brzo. Kažu da će imati čak i... pitanje, ali sam čula da će imati punjenje na Wi-Fi, na daljinski, na internet, na, kako se kaže, na daljinsko punjenje, jeste daljinsko punjenje, ili ako se puni ovako da će moći da se napuni mnogo, mnogo brzo, to je ono što sam čula za njega, da će biti ta razlika, znači dizajn će biti otprilike isti. I kažu da će biti dvojna kamera, ne ovako jedna napred, jedna nazad, nego da će biti sa jedne strane dupla kamera, dve kamere da će da ima, double. Zašto, pojma nema. I nešto će da promene vezano za slušalicu, za slušalice, neki ovaj... Ne znam šta će tu da promene, to je isto. Međutim, mene bi najviše oduševilo kad bi iPhone 7 promenili to da, dobro da se puni brže, to bi mi odgovaralo, mada se ne puni ni ovo sporo. Međutim, više bi me oduševilo da promene, da se ne prazni tako brzo. To je to. Vidite što sam napravila, hoću da vam pokažem ovo što sam napravila. Ovo je voda i unutra sam samo stavila zamrznuto voće koje koristimo za smuti. I stavila sam unutra. Ovo su trešnje i razno zamrznuto voće koje miksamo za smuti, pa sam stavila da rasladim vodu jer je ovo zaleđeno, a voda je sada ledena s ovim. Tako da eto vam jedna ideja, ako imate zamrznuto voće, možete da stavite u vodu i da rasladite, da vodu. Eto to. Tako da, eto, to sam htjela da vam ispričam za, nadam se da ništa nisam zaboravila. Znači, ako primetite, ako vidite tu sivu liniju na vašem mobilnom telefonu, znajte da je inficiran vaš telefon virusom i kažu da je virus neizlečiv, zaista neizlečiv, da nema leka, jedino da se kupi novi telefon. Tako da, verujte mi, ja sam, znači... baš ono zaprepašćena, jer ovo što čitam, čitam od eksperta, neke informacije da je neko negde napisao ili ne znam šta, ovo su zaista izjavili eksperti za popravku mobilnih telefona, jer kažem vam da su otvorili forum i da možete da čitate na forumima gde ljudi pišu da imaju problema da im touch screen ne radi. Ako vam se to desi da vam touch screen ne radi, e da, to je mnogo važno. Ako vam touch screen prestane da radi, nećete rešiti problem na taj način što će se zameniti screen samo, jer to ništa ne rešava, pošto nije problem u touch screenu, problem je unutra u toj ploči, u stvari u toj loptici, u stvari nije to, to je mala, vrlo mala loptica koja drži tu ploču i kako mi pritiskamo, ta loptica reaguje. Znači ona se pomeri od... tog borda, logistic board se zove, pomeri se ta loptica i tako da svi smatraju da je neko ubacio virus
tamo u Kini gde se oni proizvode, znate da se iPhone proizvode u Kini, da je to neko namerno sabotirao da Apple propadne, da su to druge kompanijske kuće. Znate, to su već tračevi, rekla kazala. Mislim, ko to može da dokaže da je neko sabotirao ili ubacio virus. Znate, to je ispadne, kažu da kao bolest, kada se izmisli neka bolest kao sida, kao ovo, pa kako da se leči, sada se traži lek. A u stvari najvažnije je što Apple neće uopšte da prizna da to postoji kao bolest. U stvari, a oni ne znaju lek za to. Tako da, moguće, znate, nekada se priča nešto. Međutim, ja volim da čitam od ljudi koji su eksperti u svojoj oblasti i koji ne pišu ono tra-la-la. I kada ja vama nešto ispričam ovde, to znači da nije Luna izmislila, nego sam ja to negde pročitala, ali ja pročitam toliko toga, ja dobijam neke linkove, šalju mi mladi naši ljudi, dobijam linkove da nešto uradim. Međutim, ću samo da vidim poruku, evo neko mi je pisao, da vidim možda ima pitanje. Tako da, evo kaže, Nenad se javio, kaže upravo to o čemu govorite, kaže da se pojavilo na njegovom telefonu, kod njih se javila ta greška, upravo to o čemu govorite, video sam, primetio sam na svom telefonu koji je nov, uzeo sam ga pre par meseci, linija se javila dok koristim telefon za igranje igrice, inače ovako toga nema. Pa zato što više pritiskaš, verovatno brže radiš kada koristiš igricu, moraš non stop da pipkaš screen, pretpostavljam da je to razlog. Hvala lepo, kaže da mi perfektno stoji duga kosa. Hvala Nenade. Mitković Nenad. Hvala što si se javio, hvala na pozdravima, na komplimentima takođe. Ja uvek želim zaista, znate šta, kada ja vama nešto želim da ispričam, verujte mi da je to uvek iz prve ruke važno. Znači nije to tralala, nije to rekla kazala, to je ono što je istina, tako da ako primetite na svojim telefonima tu sivu liniju na vrhu i koja se polako širi na dole, ja znate što sam primetila? Ja sam primetila kod sebe da, ja ne mogu da kažem da imam liniju zato što imam sliku, morat ću da stavim onaj plavi screen pa da vidim. Međutim, primetila sam da kada pritiskam na tastaturu, na screen, kada hoću da pritisnem, znate što ukoči? Mi, recimo, Facebook hoću da otvorim, onda uopšte ne mogu dalje da idem jer ukoči totalno. Ovih dana pogotovo sam primetila da to ukoči. Ja da čekam da ga zamenim, znači, ne znam, da uzmem Samsung. Šta vi mislite? Pišite mi dole ako mislite da je Samsung najnovi bolji, pa da uzmem. Mada, znate šta, ja vas razumem, teško se čovjek navigne se na jedno i to mu je super. Međutim, verujem takođe da oni koji su naviknuti na Samsung, da je njima stvarno super i ja to poštem jako. Međutim, onaj ko se navikne na iPhone, smatra da je iPhone. I danas mi jedna devojka, eto to dobro sam se setila da vam kažem, jedna devojka mi je pisala na Instagramu, kaže: jao Luna, čula sam da su mnogo jeftini mobilni telefoni u Engleskoj, pa možeš li da mi pošalješ jedan? Da vam kažem nešto, u Engleskoj uopšte kao i u Srbiji, kao i u Hrvatskoj, kao u Crnoj Gori ili Makedoniji ili ne znam, u Sloveniji ili u Evropi, telefoni mobilni su ista cena. Tako da je ovde mobilni telefon, iPhone 6, 1000 eura, mislim, pretpostavljam s 1000 eura u eurima, jer ne može da bude u Srbiji mora da bude možda jeftiniji nešto 50 možda eura, ne može u Srbiji da bude skuplji, jer ja razumem da je vama tamo skupo, ali verujte mi, skupo je ovde, ja sam vam već rekla, jer nikada ne bih dala 1000 eura za telefon, jer nikada, ovde ga dobijem tako što ga dobijem na kontrakt i plaćam ga mesečno, uopšte nije jeftino, tako da ga svako ovde dobije, ovde iPhone ljudi nije privilegija bogatih ljudi, jer nisam ni ja bogata i svako ima,
Samo što je ovdje moguće kada čovjek radi da to otplaće. To je samo razlika i nema druge razlike. Ovdje su iPhone jako skupi, znači 1000 eura. Ja sam jedan iPhone, rekla sam, poklonila, međutim obećala sam da nikad neću da kažem ime. Jedan iPhone sam poklonila jednom svom followeru prošle godine. On je čovjek prodao dečko u stvari i kupio auto. Pa ja to razumem, potpuno poštujem ga, cenim zbog toga, uopšte nije problem. Zašto da ne? Pa bolje da kupi auto, a telefon inače služi, može da se koristi za internet, može za razgovor i neki jeftini, ne mora toliko da košta. Tako da, znate, kažem vam, iPhone nije privilegija bogatih ljudi ovdje, svako može sebi da priušti jer su plate velike. Eto, to, u tome se razlikuje uopšte sve. Međutim, ono što je ovdje jeftinije, to je hrana, ali nažalost hrana ne može da se prenese u Srbiji. Ja kad bih mogla da donesem hranu, ja bih donala. Znači ovdje je jeftinija hrana nego što je u Srbiji. Eto, to da vam kažem, meso je jeftinije i sve je jeftinije, a pogotovo jeftinije ovako iz vaše plate, ali pogotovo je jeftinije za plate koje su ovdje. Eto, to da vam kažem. Tako da, svi vi koji imate telefone, proverite, stavite plavu podlogu, evo ja ću to da uradim posle, jer se kažem vam, primetila sam da moj telefon na touch nije prestao, mislim nije prestao da radi, nego jednostavno je počeo da baguje, baš da baguje, ono da kad hoću da pritisnem da neće da reaguje i moram više puta, tako da verujem da je zaražen, moj telefon je zaražen virusom 100%. Tako da je ta kuglica, verujem da je se pomerila sa mesta i da to ne radi kako treba. Međutim, šta ću? Imam onaj Samsung, pa ću Samsung da koristim. A ovo, mislim, žalost Božja, nekoliko mjeseci koliko ga imam. Onaj mi je upao u WC šolju, ali da vam kažem nešto za telefon koji ste vidjeli da mi je upao u more, hoću to da vam začas kažem. Da li vi verujete, ja sam htjela da snimim kao prank, da mi telefon upadne u vodu pa da ga uzmem. Međutim, šta se desilo? Naravno nije iPhone 6, nego je stari telefon moj. Ja sam mislila da ga uzmem, međutim, verujte mi, kako je, ja sam snimala dok, ono, mislila sam kada naiđe voda, snimit ću i ja uzet ću ga. Međutim, voda ga je odnela zauvek, ja ga nikad nisam pronašla, eto, samo to da vam kažem. Mislila sam da snimim kao prank, to mi je bila želja, međutim, moj telefon je zaista otišao zauvek. Ja sam ga tražila celo veče, skroz sam šetala, skroz sam ga svuda tražila, sutradan sam ga tražila da ga ne izbaci talas, međutim, talas ga nikad nije izbacio. Tako da je to bio telefon koji sam bacila da napravim prank, ali je otišao u more zauvek, međutim, nije iPhone 6, nije najnoviji moj telefon. Tako da to znate da se to desilo sa mojim telefonom. Eto, mislim, tačno pola sata pričam. Mogu da pričam još pola sata, pogotovo ako biste postavljali pitanja. Ne znam šta vas interesuje, možda da vam kažem nešto na kraju. Mnogo toga sam rekla, da ne ponavljam. Proverite svoje mobilne telefone, znači iPhone, proverite, stavite plavu podlogu i vidite da li vam se pojavila gore pri vrhu siva ta linija ili možda veća kod nekih. Znate, ja sada ću to da uradim kod sebe, ako je ta linija veća, ja stvarno ne znam šta ću da radim. I tako, eto da vas pozdravim za kraj i hvala vam što me gledate. Hvala vam što ste subscribe-ovali. Vidimo se uskoro. Volila bih da napravim neki meetup negde, recimo u Beogradu, u Nišu, u Kruševcu i tako dalje. Međutim, iskreno da vam kažem, ja ne znam da organizujem, pošto ja ne živim tamo. Ako neko zna kako može da organizuje meetup, za mene ja hoću da se dogovorim, neka mi se javi. Međutim, iskreno da vam kažem, ja ne znam kako da organizujem meetup u Srbiji. U principu, ne znam gde, to je veći problem, ne znam gde. Mogu ja da objavim na Facebooku da ću doći negdje da se vidim sa vama, pa da dođete i to. Ali opet, nemam ja sve vas na Facebooku,
koje imam na YouTube-u, tako da prosto nisam sigurna gde su ta mesta gde se sastaju. Ići u Čačak, jedan dan ću ići u Čačak da se vidim sa Jelenom Krunić, snimit ćemo nadam se neki video. I vidit ću se još sa mnogim ljudima, ići u Paraćin, također nadam se da ću Spiru videti, da snimiti jedan video sa Spirom, znate Spiru iz Parova. I nadam se da ću Stevana videti u Kruševcu, on je bio u Parovima jednu nedelju na početku. I tako, mislim, zaista imam dosta planova, malo duže ću ostati, vole bi da vas vidim, one koji žele mene da vide, naravno. Međutim, moj problem je lično, da ja ne znam gde da organizujem meetup. Eto to, ako neko može i želi, neka mi pomogne. Eto, ljubim vas puno, sve vas pozdravljam i pišite. Ćao!